Ja se zovem Đorđe Sljiljana, predajem u tehničkoj školi u Šapcu, razredna starešina sam 4. razreda i predajem građevinsku grupu predmeta. Majka sam 3 devojčice, jedna od njih je adolescent i zbog toga je meni ovaj seminar izuzetno značajan. Mnogo toga sam saznala, što sam nekad čula ili je bilo tu negde, ali mi je sad onako sve grupisano tamo baš da treba.